Epa, dobro večer Zečevi i dobrodošli u Zoomer studio. Možete da skinete maske što se mene tiče, znamo se. Sa nama su večeras Emilija i... Pa ćemo koreografski ovako što se kaže, ha, sad smo ovo mi više nisu Zečevi. Sad znate ko smo. Šta radite? Ja ću ovde da držim na nozi. Stavite da mi je lakše, sam pazite da se ne polome. Opa. Moj nosić. Stoji, tako je su. Gde ste ljudi, šta radite? Mi smo u ulice došli. Bukvalno, evo sad ste, znači mi šetamo ispred i ovako, kao i obično, razgledamo grad. Jer mi stavimo masku, idemo da razgledamo grad i onda se ljudi slikaju grad sa nama. Grad ili zatvorene knjižare? Pa, zavisi, jer nemaš ti samo knjižare zatvorene u ovo doba, tu bude svašta i mi to obilazimo, slikamo se s ljudima, mašemo im, vadimo dete iz feketića, radimo razne smešne stvari koje su potrebne u situaciji. Da. Kako se osjećate ovih dana, nakon svega što se izdešavalo? Pa meni je teško da reflektujem iskreno sve što se izdešavalo, jer se izdešavalo toliko toga, pogotovo pre nove godine, mada i posle, pogotovo ono, kad vidimo i rezoluciju, mislim, okej, neću odmah da krenem pričam o tome, ali u suštini sve stvari koje su se izdešavale, meni je teško da reflektujem, ali sa druge strane sam entuzijastična, jer kao, ono, znam da nije kraj i imamo još dosta toga ispred nas, tako da malo se odmaramo, malo smišljamo nove korake. Ivana, ti? Pa isto, otprilike. Desilo se milion stvari, zatrpalo nas je sa vestima i dobrim i lošim i, nažalost, u Srbiji iz dana u dan sve vreme vidimo samo loše vesti. Ali daje nadu sve ovo što se dešava, što pravimo korake napred, što vidimo ovu strukturu vlasti da se nervira na ovo što smo do sada uspeli da uradimo, tako da bukvalno to, pripremamo naredne korake i vrlo obazrivo virimo iz rupe. Pričat ćemo kasnije i o ovim maskama i o zečevima i objasniti sve o čemu se radi. Sam prvo hoću da pitam Emiliju, kaže mi Emilija, kad smo razgovarali ti ja pre izbora i pre svih ovih događaja, rekla si mi da očekuješ da će se vlast u Beogradu promeniti i da će opozicija u parlamentu dobiti daleko više poslanika nego što je to imala u svom prethodnom sazivu. Da li si iz ove perspektive, iz te perspektive očekivala ovakve izbore, ovakvu izbornu krađu, ovakvo nepoštovanje demokratije? Pa, ja sam očigledno mislila da će uslovi da budu fer i demokratski, pa da će da opozicija pobedi u Beogradu i pobedila bi da su uslovi bili onako kako treba da budu, međutim nisu i ja nisam u tom trenutku ni slutila, ni sanjala o tome da će da budu onolike nepravilnosti počevši od organizovane migracije birača, od dobro kupovina glasova, to je sve standardno, ali opet mora da se priča o tome, znači i kupovina glasova i ucenjivanje i birački spisak koji je kupus. Mislim, ovo je stvarno jedinstven slučaj u istoriji parlamentarizma u Srbiji da se ovako nešto izdešavalo i to su očigledno shvatili svi, pa i Evropa, što je najaktualnije, ja bih rekla, trenutno. Što se tiče parlamenta, opozicija jeste dobila bolji plasman, svakako ne dovoljno i svakako ne onoliko koliko sam ja očekivala, ali naravno ako su u Beogradu bile nepravilnosti, naravno su bile i u celoj zemlji. Ovi izbori nisu po meni legitimni, niti su legalni, ja ne mogu da dam legitimitet ovim izborima. I ono što mi tražimo jeste to poništavanje izbora, ali i jedna istraga, da li međunarodna, da li je šta god, da se utvrdi jednostavno šta se uopšte desilo, koliko je to uticalo na izbore, na rezultat izbora i da jednostavno te izborne uslove sredimo, da ono, konačno imamo neke demokratske izbore koje mogu da pokažu stvarnu volju birača. Jel postoji nešto što zamerate opoziciji u ovom predizbornom delu? Da li su nešto trebali da urade, a nisu uradili? Ili vlasti, ili kome god? Da li zamerate nešto nekome? Pa ja mislim da ovo nije bila uopšte idealna kampanja i kampanja kakva generalno treba da bude kada pričamo o jednoj političkoj utakmici, što god. Mislim, okej, imali su dva meseca možda i manje za kampanju, ali sa druge strane opozicija je tražila izbore i oni, zapravo su oni bili ti koji su ono, rekli mi hoćemo izbore. Trebala je da bude mnogo veća priprema, mnogo intenzivnija kampanja, obilaženje Srbije, ne samo ono Beograd, okolina, jeste da su oni išli po Srbiji, ali ne dovoljno, mislim ja sam iz Vranja i znam koliko nisu išli, pogotovo na jug.
ideje koje su se predstavljale u kampanji vrednosti, neka rešenja, okay, da se problematizuje, da kažemo šta ne valja, ali ja mislim da se kampanja zasnije na tome da mi damo rešenja za koje ljudi zapravo mogu da glasaju. Tako da, bilo je tu dosta zamerki, prošlo je kako je prošlo, na osnovu toga takođe. Mislim, ne možemo sad da merimo da li su zbog kampanje imali manje glasova ili zbog nepravilnosti, verovatno zbog nepravilnosti, ali da je kampanja mogla da bude bolja, definitivno. Proglas je bio taj koji je negde obeležio celu ovu kampanju, njima svaka čast, oni su odličan posao odradili i opozicija treba da uči na tome. Mm-hmm. Ivana, zamaraš ti nešto? Mnogo toga, ovaj, delom ovo što je Emilija rekla, s tim da ako smo planirali, odnosno ako su planirali da dobiju Beograd, Beograd je trebao da bude odrađen, bar što se tiče kampanje, da se svaka vrata obiđu i da se svaka vrata posete, što ne kažem da nisu uloženi napori, znam dosta mladih ljudi koji je učestvovalo u ovoj kampanji, koji su se stvarno trudili da to sve prođe u najbolje mogućem tonu, međutim problem je u tome što nisu dovoljno razgovarali sa ljudima, nisu dovoljno slušali potrebe ljudi i što sama organizacija te kampanje nije bila onakva kakva treba. E sad, još drugih stvari, milion, ko je na listi, ko ulazi u parlament, ko je davno trebao da se povuče sa političke scene, ko se tu gura, nije mu tu mesto. Ima tu različitih stvari koje opet sad mogu subjektivno da kažem, ali kad pogledaš iz cipela običnog, da kažem običnog glasača koji nije uključen u procese tokom izbora ili generalno bilo kakve političke procese u Srbiji, ti vidiš da se tu pojavljuju otprilike isti likovi na koji se onako ufiksaju ovi tabloidi i vlast i svi živi i onda sad pričaju samo o njima, gde oni glavni kvalitetni ljudi koji bi zapravo mogli da iznesu ovu priču i pridobiju ljude na svoju stranu nisu došli do izražaja. To smatram najvećom zamerkom, najvećim problemom, a da ne pričam onda akumulacija energije na protestima Srbije protiv nasilja, onda kasnije sve što je izašlo iz toga, ulazak u kampanju, uopšte ideja tražiti izbore po ovakvim izbornim uslovima. Ja sam iskreno bio optimista i iskreno sam mislio da će se u ovoj kampanji bar Beograd uz još par lokala promeniti i kad smo razgovarali o tome zašto su raspisani sad, ko je odlučio da raspiše sad, nikom nije bilo jasno šta se tu zapravo desilo i što pola lokala u ovoj turi, što pola na proleće, međutim Arena nam je objasnila zbog čega se to desilo, zbog čega je to tako isplanirano. Ono što je sad na nama jeste da se fokusiramo na lokale koje tek čekaju izbori na proleće ili leto ili kad već budu ih raspisali, ali da će na tim mestima biti ista prevara, biće, da će raditi mnogo jače i punom parom hoće, zato što znaju koliko im gde fali da nešto dobiju, a tu treba i opozicija, ali i civilno društvo, Proglas, građani, da razumeju da bez našeg učešća na bilo koji način, a imamo milion načina kako možemo da delujemo, nećemo ostvariti rezultat i ne možemo gledati u nebo da nam nešto s njega padne, moramo sami. To je to. Jel, misliš da nam dosta jedinstva kao što je jedinstva koje je bilo za vreme onih majevskih protesta nakon 3. maja i nakon ubistva u Ribnikaru? Mm-hmm. Jel, misliš da sad fali tog jedinstva? Pa nama generalno fali jedinstva, mislim, ali ne mogu da kažem da smo kao narod zaboravili na to da budemo solidarni, da budemo zajedno, da delujemo zajedno u situacijama kada je to potrebno. Nažalost, provocira nas da delujemo zajedno i da probudimo solidarnost u sebi, tragedija. I Ribnikar i Dubona su dve stvari koje ja prvi nisam, mislim, mogu da zamislim ili mogu da se nadam da ljudi koji su na vlasti nisu mogli da spavaju to veče. Ja nisam bio u Srbiji uopšte, bio sam u Višegradu, snimao film dole, kad su se desila oba slučaja i znam da je ceo grad ćutao. I nakon toga i te solidarnosti na ulici videli smo da se ta energija vrlo brzo rasprsla. Aha. I opet dolazimo do toga ko je generator energije, odnosno ko tu energiju treba da akumulira, da li on to zna da uradi ili ne zna. Ono što je ostalo od tih protesta, ostala je probuđena svest kod dobrog dela ljudi i to pokazuju rezultati sa koliko bi 900.000 glasova za koaliciju Srbije protiv nasilja na ovim izborima, što je dobar rezultat obzirom šta je obeležilo kampanju, ali da mora da se da rešenje i tu se slažem potpuno sa Emilijom. Ja sam čuo par nekih rešenja dok sam slušao te govore i te nastupe unutar opozicije, tipa tužilačka policija je meni bila nešto što stvarno treba da se desi u Srbiji, jer ovde jedino policija i tužilaštvo mogu da sklone sve ovo
ukoliko se oslobode tih lanaca kojima su ih zauzdali, ali da je falilo više rešenja i tekako je falilo i da je falilo priče o nekim novim temama, drugim temama koje interesuju građane van onoga što mediji plasiraju, jer je vlast navikla da igra na tom terenu. Plasiram ti nacionalni stadion, plasiraću ti samim tim budžet, Kosovo i Metohiju, ne znam nija šta, i onda ćete vi svi na to da se sjatite, a mi ćemo ovamo sa strane da prodajemo zelene obveznice, da držimo veštački kurs dinara, da on bude sve kako treba, i milion drugih stvari koje se odvijaju u našoj pozadini, gde sad, na primjer, ovo za Expo. Meni je to fascinantna stvar. Ljudi nemaju pojma šta je Expo. Ja ne umem da ga objasnim. Bukvalno ne umem da ga objasnim. Toliko sam poslušao stvari, nemam pojma šta to zapravo treba da bude i šta je to. Je opet hibridno nešto. Znači, hibridni Expo imamo i u Srbiji sad u ovom trenutku. I vidjet ćemo šta će tu biti, na koji način će ići, ali da nije dovoljno komunicirano koliko nas je ova vlast zadužila, u kojim smo problemima zbog toga, u tome da oni non stop krpe rupe umjesto da sagrade nešto što će da traje i da postoji. Uf, milion stvari nam treba i opet polazimo od solidarnosti ljudi i od želje da se nešto promeni, želje ima, samo je non stop polako anesteziraju. I dolazimo do situacija da se sve nešto kao ugasi, da sve nešto stane, ali mislim da su ovo koraci koji će dovesti do toga da se energija nije ugasila. Desio se i taj 17. decembar, ali nakon 17. desio se i 18. Nakon svega toga počela je masovnizacija protesta. Kako ste se vi okupili uopšte 18. decembra? Kako ste došli do toga da ste rekli sebi, ja večeras idem ispred RIK-a i hoću da se borim za svoj glas? Ja, jesmo zajedno bili? Pa jesmo. Ja mislim da jesmo. Pa jesmo, da. Meni šta je puklo kroz glavu, ja sam dan pre toga na dan izbora bio uhapšen i to uhapšen ono od dva policajca u civilu koja su me sačekala na Adi gde sam izašao iz autobusa jer sam bio u Požegi zato što tamo živi, tamo glasam, mislim normalno. Vratio se nazad jer sam trebao da idem u izborni štab i izlazim iz busa i sad dvojica u civilu onako trče ka meni, ja u tom trenutku pričam na telefon, uhapsiše me, vožnje u kolima, ispitivanja, ko sam, šta sam, gde sam. Na kraju, što su me držali od 2 popodne do 8 uveče, zbog neplaćenog saobraćajnog prekršaja od 10.000 dinara, inače te zato hapsi ceo bezbednosni aparat ove države i pita ti imaš li bombe, šok bombe. Zašto ne plaćaš računa? Mogu jednostavnije. To je to, da. Otprilike, samo što mi niko nikad nije rekao koja je to kazna bila u pitanju, znam da je saobraćajni prekršaj, ja nisam vozač. Znači, to isto da se razumijem, nemam pojma šta je to i nije mi više ni bitno, ali taj dan sam otišao u izborni štab nakon izlaska iz SIVA gde su me držali tamo, video šta se dole dešava u štabu. I vrlo onako mi je splaslo sve jer ljudi su otišli da spavaju pre nego što su znali šta se desilo sa izborima. Predsednik države je izašao prvi sa rezultatima, proglasio pobedu, opozicija je da li ćemo, kako ćemo, šta ćemo, te ne radi aplikacija, te ne znamo koliko glasova. Što se mene tiče, tad su odigrali da su trebali da kažu ovo je izborna krađa, videli smo 2 popodne autobus ispred arene, ajmo sad mi ovo sve da zaustavljamo. I tad bi 18. bio mnogo efektivniji nego što je bio inače, a ja sam samo ćutao ceo dan i uveče nam je puklo. I to je puklo tako što ljudi iza nisu znali šta pričaju, jer nisu imali ozvučenje i ništa, i onda smo Nikola i ja uzeli megafon i krenuli kroz publiku da objašnjavamo šta se dešava ispred. Tad je bilo da su Miki i Marinika ušli u štrajk glađu, onda ispade da Miki posti, da oni ni u štrajku glađu nisu iskomunicirali, da ne znam nija šta bi i eto. Završi se tako da smo narednih dana svi onako zajedno onda mečkali ispred. Pa nije samo to bilo, bio je i sukob, ajde, svađa opozicije i omladine. Ne, da, zaboravio sam na taj moment. Nikola i Srđan Milivojević. Da, i Ćuta isto. Da, što je možda isprovociralo mlade na nekom nivou gde su se onda, mnogo mladih je više zapravo izašlo u utorak, sredu, šta god. Da. Ali i to pre toga, mi smo mladi najviše su bili kontrolori, posmatrači, svi su bili na biračkom mestu, ceo dan u nedelju su se cimali, stvarno, svi su nekako verovali da mogu svoj glas da odbrane, bar na biračkom mestu, na najnormalniji mogući način. Međutim, očigledno da nisu i onda jedna neprospavana noć, sutra ujutru ono, vidiš kakve situacije, naravno da se iznerviraš jer si se toliko trudio. I kao ne samo na biračkom mestu, nego smo mi pre izbora imali i kampanje za izlazak na izbore i tako dalje. Ja sam bila, mislim, i to veče, zapravo tu noć sam toliko bila razočarana i ja sam bukvalno u jednom trenutku krenula da kucam, brate, karte u jednom smeru, znači samo gde god šlo dalje odavde. I onda u ponedeljak ujutru se budim i fazon sam, ok, sad ovo razočaranje,
kreće da se budi u neki bes i ja ovo više ne mogu, kao brate, svaka nada u demokratiju mi je potonula. I ništa, šta ćemo nego na ulicu. I da, tad smo došli. Tad je zapravo bilo možda najkritičnije. Imali smo kordon policije sa druge strane Rika. Trebalo je da uđemo. Jao, brate, koliko se stvari izrašalo. Trebalo je da uđemo u Rik. Znači, da. Trebalo je prvo večer. Da. Vas troje trebalo da uđe u Rik, da. Međutim, ko je bio? Ti, Pavle i Milica Kostin. Milica Kostin, da. Naravno, to se mi je desilo. Ali tad, iskreno, nismo o tome ovo što pričali, meni je žao, ali nivo podrške koje smo mi dobili tad, kao mene ljudi zove kao srećnu u Riku, verovali su ljudi da stvarno možemo nešto tamo da promenimo, i ono, ljudi na ulici, ne znam, šalje mi punjač, neka devojka, kao ako si zatreba i to sve, znači, tako je bilo lepo, čak sam i ja dobila neku nadu, međutim, naravno da se nisu pustili. I onda smo nastavili da protestujemo, ja ne znam koliko ta cijela nedelja, verovatno. Što cijela nedelja, to je trajalo. Ali svaki dan ispred Rika, mislim nedelju dana. Pa su onda krenuli blokade. Da. Znači, baš... Pa do nove godine je bio... Da, do nove godine je bio haos, poseban, i onda je malo kao stalo, ali smo mi nastavili s tim nekim sitnim akcijama. Ne znam šta je još bilo ispred Rika, i bilo je još situacija. Prvo večer je bilo, zato što sam ja bio prvo večer sa koleginicom i sećam se da ti ili Nikola, jedan od vas dvojice, je rekao prehrambene proizvode ostavite za kasnije na megafon. Da, ja sam ljudi gađali jajima i... Ja sam rekao sačuvajte svoja jaja da. Za poslanike Srpske napredne stranke. I Marinika, ko je izlazio na prozore i mahali? Svi su na mahali. Marinika najviše. Boli, i oni su papiriće. Bacali papiriće i to sve. Da. Javljali nam od ozgo gde se kuva, gde ko otvara ranac sa bezbol palicama i sličnim stvarima, pa smo ih sklanjali odatle, imali smo i ispred Rika. Znam, Nikola i ja otišli smo da obiđemo kordon policije da vidimo gde su šta rade i prolazimo pored, rekao, jeste se obukli, jeste se spremili da skačete po lobanjama. I onda prolazimo okolo i u tom trenutku dok Nikola snima live, dvojica momaka bacaju petardu na Rik. I tad je bila priča u Informeru da smo mi pucali na Rik. I mi njih snimamo, u tom trenutku se ovaj okreće i kreće na nas, ovo će da nas udari, ne znam šta, sva sreća, vrlo brzo su shvatili da ne mogu, pa su se evakuisali odatle. I najviše posla to veče ispred Rika, ja sam nekako gledao na te elemente, da nazovem ubačene, jer ih vidiš, ne možda ih ne vidiš u toj masi, i bukvalno smo ih samo sklanjali, izvlačili odatle, i to je bilo ono... I još jedna vrlo... užasna situacija, bukvalno su namerno pustili članove Rika posle sednice. Na glavni ulaz gde su bili ljudi, umesto na sporedni ulaz gde imaš kordon policije. I onda je bilo da smo mi, ne znam, napali članove Rika i direktora Republičkog zavoda za statistiku. Koji je stvarno prošao dobro, mislim, ovaj jedan mu je navukao kapu na glavu i bacili ih unutra, baš je bilo... Ali ja ne znam ko, mislim, kao, jel oni imaju neku ideju o bezbednosti, brate, ono, ispred Rika, i da ne treba ljude da puštaju na glavni ulaz. Samo bezbednostna procena, da. Kao, mislim, to je baš bila manipulacija. I, ne znam, baš se iznervirao. I to im je propalo na kraju. Ništa, kao, Nikolu su razvlačili da ih je tu kao tamo, a vidi se čovjek na snimku stoji 3 metra odatle i u fazonu je gdje ste vi pošli. Što se tiče tih medijskih manipulacija i svega, to mi je sledeća tema, nego sam htio da vas pitam, to prvo veče, ja sam bio sa koleginicom i negde oko možda ovo ispred 11, jurili smo da uhvatimo poslednji autobus da bi se vratili kući. Kako smo krenuli od Rika da idemo dole ka ideji London, sa naše desne, znači samo su krenuli da nas okružuju ovako desetak muškaraca obučenih u crno na full onako. Klasično stereotip kako izgledaju batinaši. Ja sad ovako gledam i kažem, Natalija, uzmi me za ruku, izgledamo kao Rusi i idemo ovako i srećan par i idemo, mi nismo mi odavde. Samo oni prebacuju se, idu ovako s desne strane i hvataju 3 dečka jedan za drugim, znači po njih petorica, na jednog, drugog, trećeg, i idu tako i samo ih odvode iza Rika. Znate vi šta o tome? Ja to prvi put čujem, mada mi to liči na scenario ispred Češke ambasade 24. kad je bio, meni to liči na, kad su bukvalno... Ovo je bilo prvo večer, bukvalno smo videli šta se desilo, samo su ih opkolili, jedan je pokazao rukom kao sad ćeš ti da vidiš, i otišli su iza. Ja šta znam za momke u crnom i slično, imaš momke u crnom koji su iz javnog reda i mira, i oni su tu, da, i ispred Rika su stvarno pokazali da
rade posao kako treba, jer mi kad smo upozoravali na ljude koji prave incidente, ti ljudi su bili sklonjeni. I meni je to ostavilo nadu da u institucijama i to veče na ulici imaju ljudi koji će da kažu ajde sad stvarno više dosta. I znam, jednom sam prišao od tih i rekao je si ti RM, kaže on nisam, što, ja rekao ba traži, imam ovde probleme s nekim ludacima, i kaže on a jesi ti bio ispred Pinka, kaže sećam se ja tebe, rekao a nisi RM, kao nemoj mene druže. I to je možda ta priča, ne verujem da su videli bi ih, znači znali bi da su bili batinaši u krugu okolo, Nikola i ja smo non stop obilazili, sigurno bi ih videli. Tako da ne verujem da je to bila priča. Možda i RM, znam da su hapsili neke to veće. A jeste očekivali da se pojave batinaši? Jesmo, iskreno. Očekivali smo i kordon žandarmerije ispred Rika. A ne iza? Pa ne iza nikako, to mi je baš bilo još dole ispred Narodnog fronta i sve uopšte nije mesto, pritom niko od nas stvarno nije hteo da pravi bilo kakve probleme dole. Sad, međutim, nisu došli ispred Rika, očigledno je da su videli u kom smeru se odvija cela priča, da su došli tad ispred, da bi to izvuklo mnogo više ljudi na ulicu nego što su mislili. Drugo, ti policiju u takvim uniformama, posebno žandarmeriju, ne možeš da kontrolišeš kad krenu da napadaju ljude, što smo videli ispred Skupštine grada. Da su došli, ja bih voleo da su stali onda ispred nas, jer to bi dalo dugovečnost malo više iza novu godinu. Mislim da to će da se vrlo retko dešava, jer ono, ova vlast naučila je na greškama, ako ne ono iz neke bliske prošlosti, onda iz 90-ih, neće, oni su vrlo iskalkulisani. Što meni je bilo logično da neće dovesti batinaše, jer bi to bio poslednji ekser da se to desilo, onda bi priznali celu priču. Pa mislim, nisu mogli da rasteruju ljude koji protestuju protiv izborne krađe. Mm-hmm. Mislim, to bi bilo već ono, da protestuju za nešto drugo, kao možda, mislim ne bi se skupilo toliko ljudi za nešto drugo, ali kao protiv izborne krađe, onda bi to na neki način bilo indirektno priznanje da je postojalo nešto, ali da oni ne žele da se zapravo čuje za to. Znači, ja se razumemo, nije da je nije bilo batinaša ili tih, kako ga, ajde, zovem kolokvijalno batinaši, ali mislim, ćelavi tipovi ili tipovi s kapuljačama ili kako god, oni sumnjiva lica, da, oni su bili tu oko Rika i javljali su nam i za ove sa palicama i za ove s petardama i za ove momke što su nosili kese, plastične kese, pune, ko zna čega, verovatno kamenice ili šta god, jer u onom trenutku to je meni malo bilo, kažem glupo, ali me plašio ishod svega toga, kada vidim da leti ono gomila jaja na Rik, i tim jajima vrlo lako može da se nađe komad bloka, recimo, s puta. I mislim, to bi napravilo ozbiljan problem, jer bi u tom trenutku policija, ali ovi elementi unutra imali motiv da reaguje, ti posle se objasni jesi li ti bacio kamenicu ili nisi, pa završiš ono u studentskoj sobi 3 meseca u kućnom pritvoru, mislim. Policija je svakako bila u zgradi Rika, tako da oni su u svakom trenutku mogli da izađu i da rasteruju. I to ih je bilo puno. Bilo ih, da. Puno. Da. I onda me zato nervira ta bezbednosna procena. Znači, imate 14 ulaza i izlaza u zgradu Rika, znači to nije prvo bilo zamišljeno kao zgrada Rika, to je nekadašnji dom Skupštine. Koji je povezan sa zgradom, naravno, da, i koji ima znači kao ne možete da izađete. Možete i vrlo dobro znate što ste izašli na taj izlaz, ali to lepo su se proveli. Što se mene tiče, ne opravdavam nasilje, ali neka su iskreno. Kažite mi, jeste dobili podršku nekoga iz opozicije? Jesu vam prilazili? Je li vas neko pozvao, recimo, da se priključite njihovoj političkoj partiji? Misliš da smo dobili podršku na protestima? To je ili smo dobili papir da potpišemo. A ne. Mislim, mogu i da vas pitam pa da rešimo jednom zauvek taj tabu koji pravi Informer. Ko vas plaća? Ko vas plaća? Sad ćemo da ispričamo. Plaća nas dosta ljudi, treba da izvedi brokoli pa da ti popiše sve. Opozicija je sa nama silom prilika, htela ne htela, morala da sarađuje ispred Rika, zato što je bes bio toliki da bi se ispoljio na njih. I krevi počeo je. Znači, to je počelo puca po njima i dobro je što su se povukli nazad u zgradu, i tu je Pavle ispao super Grbović. Mm-hmm. I ostao je s nama ispred, nije hteo da uđe unutra, bio je sve vreme s nama napolju. Ali je bilo dobro što je ostatak ušao unutra kada je krenuo onaj glavni problem, jer poruka s kojim su Ćuta i Milivojević išli ispred je bila idite kući, a onaj narod je sve hteo, samo nije hteo da ide kući. S druge strane, bilo je tu racionalnog momenta, ne možemo da uđemo u zgradu Rika.
prosto je, to je tvrđava jedna u koju ne možeš da upadneš samo tako i da očekuješ ne, da ćeš tad uradiš. Ne možeš, nije to rektorat, pa da ja uđem unutra, razapnem šator i to je to. Ovo je već nešto drugo. I tu bi imali ozbiljan problem i na taj način jesmo sarađivali, na način da smo im donosili megafon, pošto nisu imali ozvučenje. Ja sam držao megafon 300 puta, ono, bukvalno ispred rika svima da se obraćaju. A da li nas je neko nudio da budemo članovi partija, mogu da kažem iz mog iskustva, iskustva bliskog okruženja, nije, zato što mislim da su vrlo bili svesni kako bi se proveli da su nam ponudili da se učlanimo u stranku. Tako da nije bilo takvih ponuda i to su odigrali racionalno. Pa meni isto i nekako ja mislim da su oni videli da će više štete da donesu protestima možda, no, ako, bi se na, ako bi se na našim akcijama videla njihova obeležja ili ako bi se oni sad nešto tu mnogo gurali. Jednostavno, nažalost, poverenje u političke partije nije toliko visoko, nije onoliko koliko bih ja htjela. Mislim, najviše poverenja treba bude u političke partije jer će oni da budu ti koji nama vode državu. Nažalost, to nije tako i baš zbog toga može da ima štetni utjecaj njihovo pojavljivanje ili njihova obeležja na naše na naše događaje, proteste, šta god, jer mislim da malo više poverenja ljudi ipak imaju u studente, mlade i tako dalje. Tako da oni su vrlo svesni toga i ono, to je fair i svaka čast na tome. Na protestima, da, bili su tu. Bio je taj, i ono, neću kažem incident, ali taj sukob koji se super desio i mislim, to je u tom trenutku bila stvarno iskrena reakcija ljudi koji jednostavno, znači, ne žele da idu kući, ne žele da šetaju svaki dan, svake subote, ni ja više ne želim da ono šetam, od maja meseca šetam, znači hoću da ta moja šetnja ima nekog smisla. Tako da, mislim da je dobro što se posle toga su ti protesti prerasli kao, eto, mladi studenti se preuzeli proteste i oni su pozivali i tako dalje, to je bilo super. E sad sve do protesta 24. decembra gde je bilo nasilja, što ja ne opravdavam jer u tom trenutku ja nisam videla da je to dobar način da se protest održi i nakon toga smo mi zapravo krenuli sa našim blokadama. Ako su se, da, 25. smo imali prvu blokadu. Nije bilo potrebe za tim što se desilo ispred Skupštine grada jer vlada, Dobrica, ne znam koja od te ekipe, oni su komotno mogli da uđe unutra, pri tom ono 500 pripadnika žandarmerije ušlo je u zgradu neposredno pre samog protesta, iako je glavni fokus trebao da bude RIK, meni je bilo potpuno iznenađenje zbog čega idemo ispred Skupštine grada, vlada je mogao da bude pametan pa da ostane unutra sve vreme, iako ja mislim da se ta odluka donela neposredno pred sam protest, mogao je da ostane unutar Skupštine grada u svoje kancelarije i da izađe na balkon i da to bi dalo ljudima toliku energiju. To je super simbolika bila, ali da, se nije to ne bi mogao niko da ospori. S druge strane, aj ga skini sa balkona pa da ti vidi kako ćeš da se tad provedeš. S druge strane, mene je uplašilo zbog ljudi zbog kojih snosimo odgovornost kada smo na ulici, koje mi pozivamo da dođu negde. 25. smo imali prvu onu šestočasovnu blokadu, otkud ti znaš ko će kako da uleti tu. Pritom mi imamo na blokadama i na protestima konstantno medije od Russia Today-a do ono CNN-a i svi prenose. Imamo, tu su bili. Dolazili na blokade, snimali, pa imamo Nikola i ja tekstovao nama. Kako tekstovao? Baš mi interesuje. Radili smo press clipping pa ću pročitati. Uglavnom u negativnom kontekstu su nas pominjali i oni. I to su bili baš onako ozbiljni strahovi šta će da se desi sa blokadama zbog situacije koju smo imali sa nasiljem na tom protestu. Međutim, prošlo je kako je prošlo, meni je samo krivo što su ljudi koji su uhapšeni izvukli toliko debeo kraj da niko nije imao fokus na njima kao da su oni i glavne žrtve toga što se desilo to veče ispred Skupštine grada. I stvarno su sve snage trebale da budu uprte u to da se ti ljudi izvade napolje, znači ne dobiju prijavu ako su gađali. Znači ti ako si lomio, legitimno je da dobiješ krivičnu prijavu, treba bude spreman na to kad to radiš. Ali ceo politički aparat je trebao stanu u njihovu zaštitu, posebno sa strane opozicije, civilnog društva, ne kažem da nije, ali nije onako kako treba. I oni odlasci ispred 29. novembra, pa im onda dole onaj načelnik kaže: jeste predali zahtev, oni kažu nismo, evo sad ćemo da predamo zahtev, a ja gledam to sve i u fazonu sam ljudi, jel se igramo, čega se igramo. I mnogo me, znači sve te stvari su me toliko nervirale u tim momentima, sam ja bio kao ono stršljiv, idem okolo i gledam gde ću da se zabodem, jer me mnogo sve to ono poremetilo. E onda je krenulo osipanje po nama svima, od Hamasa do Tindere Milije Milenković, razumeš, i to ono traje i dalje.
I nek traje, to je super. Zašto Tinder? Čekaj, zašto? Ti ne znaš što prije. Sad sam ispalio. Ne, zašto? Pa ja ne znam da si znao, ali studenti koji su protiv ovog režima ne smiju da imaju nikakav prijatan život, ono, ljubavni život, seksualni život, ne daj Bože. Pa, u suštini, neko je screenshotovao moj Tinder profil, koji sam ja otvorila bukvalno 3 dana pre toga. Kao nisam stigla ni čak sve benefite Tindera da otkrijem, razumeš? Staš. Iskreno. I onda je to neko stavio, mislim, neko od botova je to stavio na Twitter, na Tinder. I onda tu su krenule ono lavine komentara u smislu kako ona može da ima Tinder, kako, eto, ona želi, mislim, bit ću eksplicitno, ovo je ipak omladinski mediji. Slobodno. Kao, kako ona želi brz seks sa nepoznatim ljudima, tamo se traži, ono, ne znam, seks sa ljudima koji su, ne znam, ona je promiskuitetna, ona traži, ne znam ni ja šta se bilo, znači, bukvalno. I kao šta? I onda sam ja bila pozvano, ok, da li ja mogu da imam svoj privatni život, očigledno ne. Tako da to je trajalo možda 2-3 dana, 4. Mislim, možda i sad, ima još po neki tweet sad na Twitteru u vezi toga. Tako da, eto, pazite sa svojim Tinder profilima. Zapravo je neko bio u fazonu, ma kao to nije njen, priznajte botovi, pravili ste lažni. Ne moje, brate. Nisu dotle otešli, meni šta je zanimljivo. Pa 2-3 dana isto tako iskočilo. Dosta ljudi se obraća na društvenim mrežama i sad piše ti stalno i neke predloge, ideje. Silom prilika ja volim da sedem i da izlistam ako nešto ima dobro da možemo da iskoristimo, o nečemu diskutujemo, možda se neko javio. Žena neka je bila najdraža kad mi je rekla, kaže, ja imam multiplu, ako vam treba prevoz, može s mojom multiplom da se ide. To me ono oduševilo bilo. To pokazuje zajedništvo o čemu smo pričali malo pre, da postoji, da se nije izgubilo. Ali ubace se tu momenti i onda krenu Đilasova, ovaj, onaj, a ja vrlo eksplicitno na svim medijima vrlo jasno govorim šta mislim o pomenutom dotičnom gospodinu i da treba se skloniti iz političke scene da bi pustio da prodiše politički život u Srbiji, i jedan i drugi, da sad ih ne imenujem. I uđemo mi tu u diskusiju, ja i jedan sa fantomkom na glavi što mu je profila slika, ali Pejanović Srđan. Jasna. Ali Pejanović Srđan. Ja u fazonu, ime i prezime, brate, mogu da diskutujem s tobom. Znači, nije Nikola 456-742-39, nego je Pejanović Srđan, pa da vidimo šta, ima nekih i objava i svega. I diskutujemo mi tu i ja, onako naivno misliš da možeš nekome da objasniš o čemu se radi, ko si ti zapravo u celu toj priči, i pričamo redom. I vidim ja da on navrće to na svoju vodenicu, vidim kakav narativ fura sve vreme, rekao, dobro. Pita, kaže, za koga si ti glasao? Ja rekao, za Miloša Jovanovića, Novi DSS. I ispišem ja njemu, što za Miloša, i tako sve. I prime se idioti i okače screenshotove i otkri čovjek ime i prezime pravo svoje, a pre toga imao pretnje smrću, tako da vam prilikom hvala, zvaće te tužilac, ali i povezali su to, objavio je screenshot poruka gde ja kažem da sam glasao za Miloša Jovanovića zato što smatram da on pomije desno, levo, bla bla, što nije istina, ali bilo vrlo, vrlo lepo videti kako se ofiraju i otvore. I onda kaže, onda jedan tweet je bio, kaže, baš sam se pitao ko može da glasa za Miloš Novi DSS, kao tako je, kad ono Antifa Ivan Bjelić. Znači, ono krš izoprenije u glavi ima čovek, ne zna ni šta je Antifa, ni šta je Novi DSS. I okačio moje slike s puškama, naravno. Znači, to je moralo da proprati celu. Kad smo kod tih slika i kod Twittera i kod svega, ja, šta me stvarno uplašilo tokom ovih protesta, jeste kad se na Twitteru pojavio snimak, neko je snimao čoveka, koju ženu, čovek nisam 100% siguran, koja na Viberu šalta vaše slike iz ličnih dokumenata. Odakle te slike njoj, jeste se uplašili? Kako vam je bilo? Mislim, meni prvo ne bi bilo svejedno da vidim svoju sliku, pogotovo na izličnoj karti. Pa, ni meni nije bilo svejedno, bukvalno. Pa, mislim, to je bilo na protestu, kao, ja sam bila na protestu kad sam videla ta žena sa tog protesta liste, i bilo su, gde je ta žena, znači, kao, bukvalno da je pitam šta ono traži sa mojim slikama. Međutim, samo smo videli taj snimak i ja iskreno nisam znala kako da reagujem, jer ja pojma nemam u tom trenutku šta znači biometrijski podaci i šta je, ono, šta je moja privatnost, šta nije, šta je, mislim, nemam pojma. I kao ja sa 21 godinom ni ne treba da znam sve te stvari. I onda sam, krenula se reakcija na Twitteru i sad mene zove moja majka i kao, šta se dešava, ona već je ludi žena, znači nikad nisam trebala da instaliram Tinder.
Aha. Twitter, Twitter. Aha, eto, ja, zeca. I ona mene pita kao da sve okej, okay. Ja kao, ma dobro, sve okej, okay, lagano, oni su rekli da će, ne znam, pre toga da imaju dopuštenje da snimaju, kao i utakmicu i prodes, kao to je sve okej, okay, a kao u sebi su u fazonu, ja ne da znam da li je okej, okay, nego, znači, šta, ne znam šta sve može da bude. I ništa, ono, posle toga sam pričala i s advokatom i treba da krenu i te tužbe. Mislim, iskreno, meni je toliko teško da se ja time bavim, jer baš nemam ni emotivnog kapaciteta, ni generalno, da kao, da sad ja tu neke tužbe i da se dokazujem s ljudima, da dokazujem da to rušenje moje privatnosti, a znam da institucije neće da reaguju, ali opet s druge strane znam da treba da institucije budu svesne toga. Mislim, to je stvarno strašno, to je zastrašivanje učesnika na protestu, to je pokušaj ono gašenja protesta u krajnjem slučaju. I mislim, ti podaci treba da budu najbezbednije čuvani u policijskoj strukturi, a ne da budu na Viber grupi koja se bukvalno zove 18. decembar ili tako nešto. Tako da, jest, pokušaj zastrašivanja, ono, ja nisam ranije viđala takve pokušaje, tako da napreduju se njihovim taktikama. Svakako da je kršenje zakona, kršenje zakona o privatnosti jeste, i svakako ćemo da pravni epilog guramo koliko gotovo možemo. Ja ne mogu, iskreno, ali će moj advokat verovatno da se postara o tome. Meni je bilo smešno to sa listanjem. Kao slika iz lične karte, ok, sve do trenutka dok, jer ajde, reko, policija je, ajde, ako su nešto potpisali pa ne sme to da ide nigde, ajde, mogu da razumem. Ali u trenutku kad Nikolina slika izađe u alu u boji iz, da li pasoš ili lične karte, a mi je nemamo u boji nego crno-belu, e, onda otkriješ drugu stvar, a to je da je alo režimsko smeće koje kontroliše Ministarstvo unutrašnjih poslova i gde oni sebi preko svojih ljudi dobavljaju fotografije, tekstove, tužbe, ne znam, sporove koje imaju lica fizička, kao što smo, na primjer, mi. I onda je, sjeća se da je o meni bilo tekstova, mene nisu mogli iz lične karte da uzmu, zato što ja na ličnoj karti, ja sad, znaš, kao, baš ne. I mislim da su prvo to slali, pa su onda bili u fazonu u stanje, ovaj nam ne treba, kao ovakav. Ali to je najgore, izvini, znači, ti sve vreme, celog života želiš da sve najlepše slike budu na društvenim mrežama i kao, trudiš se da se slikaš lepo i sve to. I onda najveći broj ljudi vidi tvoj slik iz lične karte. Ja sam u fazonu, jel moguće? Ne, meni je bilo sve to simpatično. Iskreno da vam kažem, su toliko ogolili sve svoje mehanizme tokom ovih protesta, da je to neverovatno. Ja znam ranije, ono, dok su bile blokade i Rio Tinto i sve pre toga, pa je ono, 2017. pa novamo, koriste se oni istim tehnikama. Sećam se dok je bilo ono 2021. protesti, oni su imali neke telefone sa antenama. Dobro. Na sebi i njima su nas fotografisali. I imam slike i dalje iz Šapca, kad žena sa tim telefonom iz mase, ono, sa maskom na licu, fotografiše ljude okolo, šta rade, prepoznaju verovatno lice i sve ostalo, to je zabranjeno u Srbiji. Ne postoji zakon koji ti dozvoljava da koristiš tehnologiju za biometrijske podatke. Znači, možeš u sporovima sudskim, kada treba dokažeš lice, ali to su peripetije proći kroz sve to, a kamoli da ga neko, pritom ne znam to lice koje je policajac ili šta god, jel ono svesno odgovornosti koju drži u svojoj ruci u tom trenutku i kakve to posledice možda izazove po obična lica koji su na protestu u tom trenutku. Samo mi je drago što su ogolili sve svoje mehanizme i što će za to svi da dobiju tužbe, jer mi presavijamo tabak iz dana u dan, ono, koliko čega ima, meni ima strana i po linkova samo pominjanja u negativnom kontekstu u medijima sa lažnim informacijama. Znači, šta su tamo pisali, šta su sve lajali po svima nama, i onda kad smo radili press clipping, video sam da su otprilike mene, Emiliju i Ristića razapeli na svim mogućim, ono, na svim mogućim stranama. Jedino te nije bilo u Russia Today, tu te nisam video. Ali sve, ono, Nemci, finansiranja i sve to, i drago mi je što je opet, em što su ogolili svoje mehanizme, em što su nam pokazali da su toliko nepromišljeni i da bacaju pik, na primjer, mene pitaju imam li bombe, šok bombe, suzavce, municiju u trenutku kad me hapse zbog saobraćajnog prekršaja, važi, a ovamo drže ono podrume na oružanja, šta bi sa ljudima, sa ovim iz Dubone, niko ništa priča o tome, šta bi sa garažom municije, pušaka i svega, šta bi o pripadnik službe, pa šta, znači da može da izašao iz službe u penziju pa da ima arsenal oružja u svojoj garaži.
To tako ne ide. A mene sa airsoft puškom, pa da izvineš, znaš, jel to okej? Okay. I drago mi je zbog toga što se oni sad, verovatno koji video sve te snimke, plaše, mislio sam ja neki ludak koji ne znam nija šta, nisam, stvarno nemam, ono, to je airsoft puška bilo. A možda najbolji pokazatelj toga koliko je to nerealno, jeste da su ove studente optužili za nasilno, pozivanje na nasilno rušenje ustavnog poretka. Mm. Znači, mm. A i da si bacio kamenicu, kako rušiš ustavni poredak, brate? Ako baciš kamenicu, ona može se kaže uništenje ili oduđenje tuđeg dela ili stvari, 254 ili 6, taj neki stav zakon. To ti bolje znaš. Jer ima kriču, ali kao nije, ne mogu da verujem, znači, baš je bilo loše. I sa druge strane, ti imaš ljude, znači 38 ljudi bilo hapšeno na, na tom protestu i dali su im dva izbora, da potpišu ono priznanje i da budu pušteni. Znači ti potpišeš priznanje da si nasilno pozivao na rušenje, da si pozivao na nasilno rušenje ustavnog poretka i oni te puste. Kao, to je prva nerealna stvar, a druga stvar, ako ne priznaš, ona te drže bukvalno u pritvoru do 3 mjeseca. Dimitrije koji je bio u pritvoru u studentskom domu, to je bio direktan, ono, bukvalno kao na izložbi, evo studenti, šta može vama da se desi ako vi uopšte i onda kažu što nema mladih. Da. A kako da ih ima kad im i roditelje i njih same još im pritom drugara stavite u sobu, u domu u kom žive zato što je bacio kamenicu na, na zgradu Skupštine grada. I to možda i nije, ne znam. I to ne znamo. I to ne znamo da li uradi. A ono što mene zanima jeste šta se desilo u Briselu. Emine, ti si bila u Briselu na razgovoru sa europarlamentarcima. Ja sam dobro konstituisao. Između ostalog sa europarlamentarcima. Da. Šta se desilo tamo? Šta su, šta, šta je mišljenje Evrope o izborima u, u Srbiji? Ja ne znam što je pitaš. Ukinula nam je suverenitet zemlje. Znači, molim te, ja sam dopustila da se ono, mešaju drugi u, u naše unutrašnje pitanja. Pa, mislim, u suštini... Sad najbolju reakciju Europske unije možemo da vidimo kroz rezoluciju Europskog parlamenta koja je skoro donešena i koja je znači, na vrlo oštar način priča o izborima i naglašava potrebu za međunarodnom istragom koja bi to istražila sve nepravilnosti koje su se desile. Sa druge strane, ono što mislim da je naš uspeh, mi smo u Briselu zagovarale, Staša, koleginica Staša i ja, da se pre svega prate svi slučajevi hapšenja studenata da bi se osiguralo zapravo da su ta suđenja fair, jer mi mislimo da nisu fair, jer taj tužilac zapravo koji radi na jednom slučaju je onaj koji je pustio Milana Radojičića. Tako da očigledno su povezani sa, sa ono, SNS-om. Također smo tražili da imaju neki monitoring zapravo na koji način se policija, na koji način policija tretira ljude na protestu i baš su u rezoluciji naglasili da je da se traži odgovor, znači da se ti ljudi koji su odgovorni za napad na studente procesuiraju, a da se sa druge strane da oni naglašavaju da je protest jedan legitiman vid izražavanja volje i da on uvek treba da bude, da se dozvoli i da zapravo ovo što smo videli sa policijom jeste ograničavanje osnovnog prava na, na izražavanje svog mišljenja kroz protest. Posle prvog, znači mi smo tamo bila 22. 25. i prvog dana smo se sastale sa Michaelom Millerom, on je head, odnosno, kako se to kaže, šef za odnose sa Srbijom, šta god, to je direktora za proširenje, koji se zapravo bavi direktno evrointegracijama i posle tog sastanka, koji je stvarno iskreno po meni bio baš produktivan, rekao na sednici Saveta za spoljne poslove Evropskog parlamenta upravo to, da su protesti jedan vid demokratskog izražavanja volje i da ne treba da budu na taj način ograničeni ili gušeni ili šta god. Sa druge strane, europarlamentarci su bili vrlo, ja nisam očekivala da će da budu toliko eksplicitni, toliko intenzivni u svojim ono, razmišljanjima i reakcijama na sve ovo, vrlo su svesni šta se dešava, vrlo su svesni da Vučić jednu priču u Briselu, drugu kad dođe u Srbiji. Svesni su jednostavno da on više nije faktor mira i stabilnosti. Što nikad nije ni bio. Jeste, ali su oni zapravo njega na taj način videli. Da je stvarno, da ne žele još jednu Mađarsku u Evropi, pogotovo ne u Evropskoj uniji, i da stvarno treba na kraju da se stane više sa, sa svim ovim. I tako je bilo i u rezoluciji i ja sam nakon Brisela stvarno bila uverena u to da će rezolucija da bude oštra i da će da zahteva međunarodnu istragu i to bi negde bio i sledeći korak da mi ovde
imamo što više pritiska na, na vladu da, da to prihvati. I ono što je isto bilo zanimljivo, mislim da nisu navikli na toliko transparentan pristup. Jer smo mi stvarno otišli tamo i bili u fazonu, mi nismo politička partija, nismo nikakva organizacija, bukvalno smo ono studentkinje koje protestuju, koji žele da ono ostane u svojoj zemlji. I da. I nekako malo su se, mislim da su shvatili u jednom trenutku, ok, ono što ja odlučim direktno se odnosi na ono, ove osobe koje sede preko puta mene. I malo im se taj roditeljski instinkt isto probudio. I to je bilo, to je bila odlična kombinacija da bukvalno sve što tražimo, oni kažu može. I na kraju je stvarno tako i bilo, osim naravno zahteva za poništavanje izbora koji, da kažem, to nije bio realan zahtev u tom trenutku, jer oni nemaju nadležnost na, na time. Sastali smo se sa Bilčikom, to je bilo vrlo, iskreno ja sam jedno čekala taj sastanak i umjesto pola sata koliko je bilo raspoređeno nama, mi smo pričali bukvalno sat i po vremena, gde je on, vrlo važna rečenica koju sam ja čula od njega jeste da EPP, European People Party, zapravo je SNS deo te Evropske partije, da čak oni više nisu toliko blagonakloni prema, prema SNS-u, iako je to generalno medijski narativ da je to oni njih štite, što jeste tačno. Na primjer, Bilčik nije hteo uopšte inicijalno da se raspravlja o srpskim izborima u Europskom parlamentu, pa se to ipak desilo. Također, Bilčik je glasao za rezoluciju, većina EPP je glasala za rezoluciju, tako da im ponestaje podrške na evropskom nivou, ono, baš intenzivno im ponestaje i mene to raduje, iskreno, jer apsolutno trenutno svi vide u kakvoj smo situaciji, ko je zapravo faktor ono, nemira i nestabilnosti, bukvalno. Da li se plašite mogućih sankcija po, po Srbiju? Ja mislim da sankcije... Pavle je pričao, znači, Pavle Grbović, kad je opozicija razgovarala sa... sa europarlamentarcima, Pavle je naglasio da iako se dese sankcije, da sankcije ne treba da se dese po sve građane Srbije, jer nismo svi krivi za izbornu krađu, navodno, već samo premijerka, predsednik i ljudi iz tog resora, da tako kažem. Kriminalnog miljeja. Da smo na informeru. Cut the cameras. Kako se zove, tako da zanima me samo da li očekujete sankcije, da u slučaju da oni ne prihvate rezoluciju. I na koga će se odnositi sankcije? Ja mislim sankcije apsolutno treba da se, kao što je Pavle rekao, odnose na pojedince koji su zaslužni i direktno odgovorni za, za sve izborne nepravilnosti. Sa druge strane, ako se, mislim, neko je rekao, ono, Evropska unija nije bankomat, bukvalno. Znači, te pare koje dolaze ovde, dolaze sa nekim uslovima na koje smo mi kao suverena zemlja pristali na te uslove. I kao nema to nikakve veze sa suverenitetom, jer smo mi rekli, ok, mi smo suverena zemlja, hoćemo da uđemo u Evropsku uniju, uslovi su ti i ti, mi, to je ok, mi to prihvatamo i na taj način treba i da se ponašamo. Ako ne želimo da budemo u Evropskoj uniji, ova vlast to treba transparentno da kaže. Ali naravno to ne može, jer najveća trgovina, ono, najveće pare dolaze bukvalno iz Evropske unije. Ukoliko dođe do sankcija u smislu da se ti fondovi ukinu i da posljedice budu na celo stanovništvo, ova zemlja treba da shvati da to nije zato što nas Evropska unija mrzi, zato što neko ima nešto protiv nas i zato što smo mi ono, žrtve kao što smo uvijek bili neke žrtve, nego da su direktno odgovorni za to ova vlast. Dakle, i premijerka, i predsjednik, i svi oni koji su učestvovali u tome. Međutim, naravno, kada imamo medije koji su prorežimski, ja se plašim takav narativ neće da bude kod građana, nego da će upravo da bude ovaj koji sam prvo napomenula, ali zapravo, znači, treba da odvojimo Srbiju i građane Srbije od ove vlasti i to ono što treba da nam bude glavni narativ. I ja mislim da će, ako dođe do tih sankcija, ja se nadam da neće, jer međunarodna istraga to treba da preventivno deluje, da ne dođe do toga, ali ako dođe, to ozbiljno, treba bude ozbiljan poziv građana na... Okidač za... Da bukvalno odmah ono smenu režima. Ja bih volio da im ukinu pare, iskreno, iz dva razloga, ali kad govorim o tome, govorim baš o pojedincima, jer sad Evropska unija, koliko znam, iz tih fondova daje 6 milijardi evra Srbiji, je li tako? Tako nešto. Oko 6 milijardi evra. I zamisli sad, 6 milijardi evra nemaš
a imaš i dalje 570 GONG organizacija koje crpe pare iz budžeta gde rade kumovi, braće i prijatelji. Nema više nameštanja tendera za srodne firme koje nastaju dan pre raspisivanja tendera samog. Nema 40.000 evra Zvonku Veselinoviću, 20.000 evra Srpskoj napravnoj stranci, a šta ostane, napravit ćemo put. Znači, tih stvari više nema. I onda oni unutar sebe imaju problem zbog toga što nisu namireni svi psi. Ja bih to vrlo tako lepo rekao, jer jesu, to jesu. Kad oni nisu namireni, sami će krenuti svađaju između sebe i kao što smo videli do sada, kad god su bili u nekoj nezgodnoj situaciji, oni se deru, nazivaju raznim pogrdnim imenima svoje političke protivnike, Brnabićka udara u mikrofon, viče govnari, viče muve, viče ne znam ja više šta će da iskoristi sledeće. Zato se plaše i plaši ih to kad im udaraš na financije. A vrlo su svesni da najviše financija uzimaju iz Evropske unije, koju pljuju pred građanima Srbije i građane Srbije prave kontra pričom ukoliko neko ne želi da oni rade ono što rade do sada svih ovih 12 godina. Tako da... Ja se s druge strane plašim da ipak to opet bude u smislu da ukinu neke druge stvari, da opet bude to na leđa ono, građana, obično da narod. Oni opet ono sebi iz nekih drugih izvora te pare dobiju, vidjet ćemo, nadam se da toga neće doći, ali ako dođe, to treba da bude ozbiljno okidač za sve. Da, a i to jedino narod može i da možda malo opasulji. Raspričali smo se poprilično i približavamo se polako kraju ovog intervjua. Imam još jedno pitanje za vas i u suštini to je to. Zanima me, krenuli smo celu priču, ušli ste ovde sa ovim maskama Zečeva. Kako je uopšte nastala priča sa maskama Zečeva, sa kupusom, sa šefe koji ti je vrag, čuvenim onim transparentom, cijela grupa Svića, kako ste se odlučili na taj potez? Ajde ukratko ću da sad nešto previše ne dužimo, ali nismo imali priliku nigde to da ispričamo u celosti. Kad su krenuli protesti Srbije protiv nasilja, mi smo imali grupu aktivista, dakle, problem je to što mediji romantizuju i onda, studenti, a nema veze što taj neko koji je došao tu, nije student, ima dvoje dece, radi ono 12 sati dnevno, ne zna gde mu je glava, kakav crni student. Ima ljudi koji se bave aktivizmom i van studija, van nekog drugog vida obrazovanja ili posla ili šta god. I mi smo u suštini skupili mlade ljudi i aktiviste sa kojima smo sarađivali ranije, ali otvorili pozivi za još ljudi koji su polako ulazili u celu tu priču i to je tad bilo mladi protiv nasilja, studenti protiv nasilja. Znači, studenti protiv nasilja ovde eminentnu pobedu, što vidite, pored ona je organizovala tu ekipu zajedno sa drugim ljudima, dok smo sa druge strane mi pravili paralelno akcije koje su se nadovezivale zato što je svako trebao da se obraća svom krugu u kom danas komunicira, jer lakše će mi li ja priđe studentima nego ja koji to nisam. I mislim da je to vrlo, vrlo logično, međutim problem je što mediji romantizuju situaciju, pa prepisuju stvari jedni drugima, gde mi nismo u suštini hteli ni da se raspravljamo o tome, ali mi smo pravili one izložbe silne, ono kad je bilo i REM, i možeš li niže, i mrežu botova, i Gašića, 29. novembar, ono što smo puštali projektor gore i onu pesmu celu i sve to. Tako smo radili zajedno dok nije došlo ovo ispred RIK-a. I u tom trenutku smo stvarno razmišljali na koji način sve resurse koje imamo možemo da iskoristimo i da ih upregnemo u ovaj jedan cilj, ovaj jedan protest i da svi imamo jedno kontrolno telo, kontrolni mehanizam i to je ideja i za Sviće, da se ne zove Sviće, da se zove kako god, ali ideja i za Sviće je ta da ako se promeni vlast i dođe nova, vrlo treba da vodi pažnju o tome šta će da radi, odnosno vodi račun o tome šta će da radi, zato što mi nećemo da ćutimo ni njima. Kogod daje, znači neki je bilo koji iz koalicije Srbija protiv nasilja, neki je privatno dobar prijatelj, što ja kažem, nek mi Emilija sutra dođe bude ministarka, ako ne radi posao kako treba, a izvini, baš ono kao ne mogu da ti ćutim zato što si mi prijatelj. I mislim da je to nešto što se u našoj političkoj kulturi izgubilo i što smo mi hteli na neki način da uklopimo s ovim. Sve sa Zečevima je krenulo u trenutku kad predsednik države, mu više ime ne spominjem, kaže, videli ste ih da su se razbežali, pa onda dramska pauza, ko Zečevi su, pa opet dramska pauza, bežali. I to je izjava njegova, gde ja sad stvarno ne znam je li taj čovek seo sebe da posluša i šta bi on uradio, a šta smo imali prilike da vidimo da je radio ranije,
kad kordon policije počne da trči na tebe sa pendrecima s jedne i s druge strane, pa ne, ću da stanem i da čekam da mi izubija. Ne, naravno da ću da se sklonim na bezbedno mesto, pa sad vidjet ćemo kakve idu akcije dalje, ideš da se reorganizuješ. Uglavnom, to nas je isprovociralo i prva akcija je bila totalno bez medija, bez bilo čega, ono, 4 dana pripreme, maske, logistike, svega, da se ode pred policijsku stanicu Majke Evrosime i to je bilo za Srpsku Novu godinu. Gde smo i planirali neku veliku žurku, ali sad tu je došlo niz komunikacije između različitih relevantnih faktora, pa se ta žurka nije dogodila. Ali desila se akcija sa zečevima i mi smo se skupili ispred Majke Evrosime, doneli im kupus, doneli im šefe koji ti je vrag i nas stotinak ono ispred, gde je policija bila potpuno zbunjena jer ne znaju ko smo. S maskama smo, došli smo ispred, nešto stojimo i čutimo, znači mi stojimo i čutimo ispred i onaj policajac što stoji kao dežurni, bilo je jezivo malo. Aha, jeste. I pritom neki od nas nose crvene maske. Ja prolazim sad iza tog policajca sa crvenom maskom na licu i ja vidim da se on čovjek čak ne okrene da me pogleda. Video je da sam prošao, a bukvalno me očekuje šta ćemo da uradimo dalje. I sad, skupili su se malo tu ua i sve to vikali i tražimo načelnika da izađe. Načelnik na Trgu Republike obezbeđuje koncert za Srpsku Novu godinu i kaže doći će ispred. I ja sad pričam s tim policajcem, ja ga gledam, sad piše i... a Bijeljić prezime ili tako neko prezime, kao moje, samo ni, kako se zoveš, kaže Ivan, rekao daj, ne znam se, ekstra, kao baš dobra fora i pričam tu s njim i on kao, što niste prijavili skup, rekao, pa na trotuaru smo, mislim, ne znam, šta da prijavljujem, kao, pa da, kao tako. I vidim da oni su zbunjeni, nije im jasna poruka šta planiramo da uradimo, međutim, kasnije u razgovoru sa njima, kaže načelnik, neće doći, zove vas na Trg Republike. Super. I mi na Trg Republike. Dolazimo gore, ovi ljudi iz JRM-a, ono, prepali se, nisu znali šta se dešava. Dolazimo na punkt, oni nas pretresaju, to je bila najbizarnija scena. Ulazimo na taj koncert, ono, Teja, Tejović, kako se zove, Pip, misli da smo kaže, na udruženje. Kaže, Teja, šta piše na onom transparentu? Misli da smo udruženje za zaštitu životinja, pa pita da li treba da skine bundu, zato što je valjda od zeca. Znači, pakao živi, znaš koliko mi je bilo smešno. I sve se završilo tako sa tom akcijom. Iz toga je izašlo to da je sviće nešto što simbolizuje i zoru malo i neku nadu da ćemo nešto da uradimo. S druge strane, posle tih blokada i svega koje smo organizovali, već je došao moment da sa tom grupom ljudi koja stvarno radi u pozadini mnogo ozbiljan posao, posebno ono kad je bio taj Gašić, ta izložba deluje, mislim, kao ono da je napravljena začas. Ono, dve devojke su noćima češljale, slušale izjave njihove u skupštini da bi vadile sekvence, dale izvor, da ne bude da smo nešto izmišljali, lupetali, svaka imala QR kod na sebi. Znači, radilo se da to bude onako pismeno kako treba da izgleda. I ta grupa je već onako ostila potrebu da polako napravimo nešto formalnije, a da opet bude neformalno i da nikad nećemo da to bude nešto formalno, pokret, organizacija. Znači, nazivamo se organizovanom grupom, zato što mogu da nazivaju organizovana kriminalna, ako su već krenuli da nas razvlače kao kriminalce, evo izvolite, pa da vidim šta ste o zečima da pričate. A s druge strane, ove maske su super stvar. Pa da vidim, ajde, slikaj. Mislim, slobodno. Jer je stvarno do te mere glupo, mi se sami slikamo na protestu, stvarno mi nije potreban policajac ili kogod da dođe da me fotografiše i da te fotke širi bilo gde dalje, posebno ne u režimska glasila. I sad ono što ljudi brkaju sve vreme, to je, aj, borba, evo ga sad iskočio stav, eno neki studenti u Nišu dole se bune, a šta ćemo s ovima u Kragujevcu, evo ih ovi u Beogradu, pa sad nije borba, pa je sviće, pa ko je, pa gde. Samo treba da se shvati da studenti komuniciraju studentima. Studenti okupljaju i baki i deke koji će da kažu jao studenti moji da vas izgledim izvijuš, to je stvarno tako. Ljudi tako reaguju na sve ovo. I reaguju tako što kažu vi ste budućnost, ako vi ništa ne uradite, ja onda ono udarim anksioznost jer kao što veruješ meni, ja ne veruješ ovim ljudima što su 10 godina tu, ali izgleda je to ono što treba našem društvu. Mi šta ne želimo, ne želimo da se pretvaramo u političke stranke, ne želimo da budemo neko ko će da deluje na taj način, ali želimo da budemo kontrolni mehanizam svima onima koji budu dolazili na vlast, budu institucijama radili šta budu radili. I zato je to sviće nekako ostalo kao nešto što okuplja sve nas, jer je, mislim, sad Jema možda kaže kako borba funkcioniše na taj način. Mi svi radimo zajedno, imamo te neke ekipe koje rade određene stvari na određene načine i samo treba da funkcionišemo u sinergiji. To razdvajanje je potpuno glupost, ako neko misli da smo se mi sad nešto razdvojili, pocepali ili bilo šta drugo. Zapravo je mnogo teže odseći 3 glave nego jednu, a ajde da vidim da ugase jednu grupu, šta će da rade sa druge dve dok se treća ne oporavi, možeš ti da gasiš.
ali da vidim kako će taj požar da gori u krug. Tako da mislim da to, nije mislim, nego to je osnovna ideja iz koje smo izašli i to je osnovni cilj koji ćemo gurati da svakoj sljedećoj vlasti budemo kontrola, da ne smiju da vilene, ni da pomisle da vilene i rade ovo što je radila dosadašnja vlast. Eto, ja sam nadam sam bio, da sam bio... Odlično. Da sam jasno. Ja znam što da dodaš. Pa mislim, ja možda mogu, mislim... Ćeš ti zvati pristupnicu da ti kažeš? Ono me je pio. Izvinjamo se. Ne znam, ovo je još gore nego moj. pa mislim, u suštini, ok, za borbu se zna, ono, mi smo se još maja meseca okupili i onda, ono, kad su prestali protesti, nismo više bili studenti protiv nasilja, nego smo krenuli da se bavimo i drugim temama i onda je borba proizašla nekako, ne znam, trebalo je neko jedna reč, neko ime koje će da simbolizuje kao general, jer sve je borba, bukvalno sve što radimo je borba. I nastavljamo da mobilišemo studente, nastavljamo da, da sad smo prešli i zapravo bavimo se i studentskim temama i ono u kratkim crtama znamo svi CINS-ovo istraživanje i CEROB i povezanost CEROB-a sa studentskim predstavnicima i Anu Grčić, da. Anu Grčić i pismo podrške, da, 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 i onda pozivanje od strane studentskog parlamenta da, da ohrabruju nas da prijavimo, ne znam, zastrašivanja, jer to nijedan student ne smije da trpi, onda ja kažem gdje ja vama mogu da prijavim zloupotrebu mojih biometrijskih podataka i onda muk. Tako da, zapravo borimo se za legitimne studentske predstavnike jer ja ne želim da nas se na taj način ograničavaju i da ono da studenti budu deo ovog režima i da na taj način pasiviziraju ostale studente i da ne znam, ono, pare raspoređuju po raznoraznim call centrima i da uređuju bukvalno ko može dobije novac iz budžeta, za šta idu opet te GONG organizacije, za šta idu pare, gde idu te pare za studente i tako dalje. Tako da se trenutno borimo zapravo da Ana Grčić kao kandidatkinja za studentkinju prorektorku koja je direktno povezana s organizacijom, koja je kupovala glasove, jednostavno ne bude izabrana jer univerzitet ima određeni kredibilitet i to ne sme da se dozvoli, kao i da zapravo oslobodimo sve fakultete pa i univerzitet od, od stranačkog uticaja. Tako da pridružite nam se, šta vam kažem. To je to, imate da. Borba, imate sviće.rs, imate stav. Ustav nisam pomenuo, moram to da pomenem na kraju, isto ću brzo. Ispred Rika ste vidjeli ono veče da su neka ekipa studenta iz Novog Sada napravila, napravila isto džungus zajedno sa svima nama. Ovaj, ta ekipa se sada okupila i ukrupnjava se iz dan u dan, bukvalno sve ih je više, ne mogu da verujem kako to brzo funkcioniše. Stvarno rade, rade odlične stvari, u Novom Sadu su, sa različitih fakulteta ih ima. I ovaj, radili su sad ovu promociju filma ovog Pištaljkom protiv Pendreka, Pištaljka jača od Pendreka, izvinjam se. I sada prave neku radionicu, ne mogu sad setim datuma, mislim da je 25. ali ne vidim. Gledajte na Instagramu, objavljamo, eto, gledajte stav na Instagramu da tu ovaj, vidite, mislim da su prijave još uvijek otvorene, sad ne znam kad će ova se emituje, pa možda su i zatvorene, možda je radionica i prošla, ali pratite stav. Ovaj, to su super ljudi koji mi isto daju nadu da i, na, i u drugim lokalima može da se desi buđenje svesti, a ono što... Pogotovo je važno zato što u Novom Sadu sad imamo izbore. Tako i je. Imamo ekipu koja tamo može da stane i kaže dalje neće moći. Bukvalno je to. I to je ono što isto i svi će radi i što smo najavljivali tamo na, gde god smo bili u medijima. Nama je cilj da podignemo aktivističke grupe na lokalima, mladih ljudi, starijih ljudi, nije ni bitno, znači više, ali ovo je priča omladine i ono što treba omladina da gura, gde ne može treba pomoć starijih i to stvarno treba da se ispoštuje, ali u ovoj situaciji mladi treba da donose odluke i mislim da nam je dosta nivoa tokenizacije mladih, da smo mi ukras na jelci, sad smo mi uzeli mikrofon u svoje ruke i sad ćemo mi megafon, izvinjavam se, u svoje ruke, tako da ćemo mi morati da se pitamo, a neko drugi će morati da nas sluša. I što nas bolje budu slušali, mislim da će bolje raditi, zato što sve do sad što su uradili mi je onako upitno, na sve bi imao tri pitanja da postavim zašto. Mislim da je ovo zapravo i najbolji trenutak da, da odjavim ovaj intervju sa, sa tvojom rečenicom da, da postaviš na sve tri pitanja zašto. Ovaj, hvala vam stvarno što, što ste bili danas moji sagovornici. Vi, dragi naši, uživajte u, u Zoomerovom programu i vidimo se nekom sljedećom prilikom. Do tada, doviđenja.